Što si opustavio? Slušaš li se te? Pa šta? A nije ovo Biblija? Nema veze. Svašta. Ja ne gledam ove. Ja sam možda jedina osoba u Srbiji i šire koja nije gledala ove Gospodare prstenova i Harry Pottera, blago meni. Ni ti nisi. Ali nisam ni Sopranove gledala. Pa ja sam onda jedna neobrazovana. Ja pratim samo naučne kanale. Ja pratim samo naučne kanale. Da, dobra turska serija, učim turski. Noče kanale, ja pratim medicinu, jer medicina je jako napredovala sad. Ti možda toga nisi svestan. Šta? Doktor Hausa gledam. Doktora Hausa gledam, da. Medicinu pratim. Sad hoću ti kažem, medicina je toliko napredovala da sad više nema kancera, nema infarkta, nema leukemije, nema teških autoimunih bolesti, dobro, ima glista kad zgaziš u pseću kaku, dobro, to je lagano. Znači, teške bolesti, nema side, sve iskorenjeno. A znaš šta je najslađe? Nema ni gripa, ni kijavice. Pa čoveče, pa stvarno živimo u budućnosti.